žena nam je pre 10 minuta govorila o pravilnoj ishrani pre i nakon vežbanja. A sada je vreme da čujemo i kako pravilno vežbati. Ena, ponovo si tu i kaži nam da li i ti redovno vežbaš? Da, apsolutno redovno vežbam sa mojom dragom trenerkom, trenericom. Helankom. Da, sam Helankom. Mi zajedno vežbamo svakodnevno i zato sam i želela da i sa dragim gledalcima podelim tu svoju strast, zato što izuzetno dobro utiče na mene. Najvažnije je mentalno. Nije sad to toliko važno da ćete vi imati ne znam kakve mišiće i zadati sebi rokove da izgledate što bolje za mesec dana. I baš imam svadbu za dve nedelje. Tako, Ena došla kod mene. Nije to važno. Važan je stvarno taj odličan osjećaj koji imate kada se vaše telo aktivira, pogotovo ukoliko to radite ujutru. I zato sam baš i želela da ovog jutra tako nešto i radimo, da možda taj neki recept za dobro raspoloženje i zdravlje podelim sa vama. E, Tami, šta radimo? Pa prvo da kažem, Ena je stvarno strastvena što se tiče treninga. Znači, ona je uvek da još, da još. A ja takve vežbače, u stvari svi treneri vole takve vežbače. Mnogo je lakše raditi sa ljudima koji traže još nego koji traže manje. Znači, nemoj to, molim te, jako je dosadno, jako je teško. Jako je teško i trenerima da znate. Evo vam jedan savjet. Znači, mnogo je lakše ako vi u stvari želite, kao što Ena želi, više od trenera i onda je to u stvari saradnja, ne saradnja, nego je u stvari taj trening 101%, je li tako? Nije čak ni 100%, nego je 101%. Ajde da radimo. Eto, ja sam rekla, znači to je to, to je nema kod nje, ajde. Hodat ćemo do plenka, uradit ćemo 5 nekih osnovnih vežbica koje svako može da uradi kod kuće i koje su za cijelo tijelo. Važi, ajmo da hodamo do plenka. Dobro. Prave su noge, hodamo skroz do plenka, držimo ovde par sekundi. I onda probamo polako sa desnom rukom da dotaknemo levo rame. Ajmo zajedno da dotaknemo levo rame i da uradimo par puta. Može? Još dva puta. Zašto je vežba ova dobra? Za sve. Jako je dobra za kor, jako je dobra za ramena, jako je dobra za noge. I ako još stisnete guzu, i za to je super. Ostajemo u ovom stavu, vraćamo se polako sa pravim nogama nazad. Prave noge, vraćamo se polako nazad i radimo par čučnjeva. Čučnjeve sve znamo. Kolena su napolje. Šta je sa tim čučnjevima? Neki kažu stavi uže noge, neki kažu stavi šire noge, neki kažu izbaci stopala. Tako je, sve je. Neki kažu nemoj izbaciti stopala, šta da radimo? Radite ono što vam trener kaže. Može tako? Evo, kažem ti ja ovako, raširite noge, kolena su napolje, stopala su napolje, prsti gledaju s polja, prava su leđa, grudi su gore. Pet zadataka, važi, idemo polako dole 5 puta. Mi radimo čučanj. Koliko treba da idemo dole? Pa ajde da radimo do polovine, znači radimo čučanj u istoj liniji sa kolenima. Zašto kažu mali raskoračni stav, širi raskoračni stav, još širi raskoračni stav? Zato što zavisi koji deo pogađate. Važi, nije isto ako radite ovaj čučanj i nije isto ako radite... Taj ne mogu, ja prevagnem unazad. Taj nećemo ni raditi. Taj nećemo ni raditi. Zato ga i ne radimo. Znači, radimo ono što našem tijelu prija. Posle čučnja možemo da uradimo par iskoraka. Može. Radimo desnom nogom. Kod iskoraka je bitno da bude 90 stepeni koleno iz glav i da su prava leđa. I ono što sam ja naučila kod iskoraka, nije bitno koliko ćete daleko otići, nego da se ode dole. Tako je. Ova noga koja je zadnja, da ide dole, skoro da pipnemo pod, ali da ostane po 90 stepeni. Ajmo da uradimo. Ajde sa strane možda da ljudi vide kako to izgleda. Ajde. Idemo da radimo desna noga 5. Može? Jedan. I vi koji sedite sad i gledate, isto možete da probate. Danas 2, sutra 4. Svaki dan uradite jedan više. Vi ste već na... Dobro, ali... Ajmo da promenimo nogu. Dobro, imam ideju jednu. Dobro. Sada si spomenula ljude koji nešto mogu ili ne mogu. I sad možda nas neko gleda i kaže... Sve to lepo, ali ja nisam toliko fizički sposoban da radim te vežbe. Ali ima neka zamena, neka alternativa ovome što mi radimo, da opet pogađa isto grupa mišića. A znaš ti me da neseš stolicu jednu? Stolicu, molim. Znači, za sve vas koji sedite i koji ste pomislili u ovom trenutku, možeš stolić jedan da se donese. I stoj kafu i tako se vežba. Šalim se. Znači, za sve vas koji sedite i za sve vas koji mislite da je jako teško se vežba, uvek postoji alternativa. Znači, alternativa je jedna stolica, to imate kod kuće. Evo, Ena će da radi, ja ću da govorim. Šta radim? Radite čučanj, najobičniji čučanj. Tako što se držite za stolicu i tako što da se vidi. Važi. I tako što tijelo prati liniju stolice.
stolice. Tu jes. Ideš doli i gore, držiš se za stolicu i to je sve što treba da radiš. Evo pomoći, tako da znate da nije sve toliko teško. A iskorak isto, držim se, jel? Da, ali se držimo sa strane i radimo iskorak napred. I onda se vraćamo polako nazad. Važi, znači i iskorak može da se radi. Vežbe za stomak mogu da se rade sa stolice vrlo lako. Kako? Ajde, pokazati neku. Znači, ako sad sedite u vašim foteljama, vi samo ispružite noge pravo. Dobro. Sedite na rub stolice, prava su leđa, grudi su gore i polako izdižite jednu po jednu nogu. Odlično. To je za one vežbače... Tam mi se sviđa za fotelju vežba. Ali to je za one vežbače 50+, ili 40+. Znači, ko je malo manje aktivniji? A ne za tebe. Pa hvala ti, Tamara. Dobro, neke smo sad ovde teme načeli. Tako je. Ali meni je, na primjer, odlična ideja, evo, nadam se da ćete i Teodore složiti, da se mi tako jednomesečno vidimo i da damo tako neke nove savete za recepte i nove vežbe. Može, može i da vežbamo zajedno. Hvala svima. Hvala, hvala.